Ćao narode, dobrodošli u priču o null pointerima. Nulovati pointer znači dodeliti mu tačno definisanu nultu vrednost. Zašto? Zato što ako to ne uradite, vaš program, to jest pointer, će pokupiti bilo koje đubre koje se trenutno zateklo u memoriji. Uslovno rečeno, znači to je teorija. To je loše, zato što mi moramo u našem programu, u izvršavanju programa, kroz ceo taj tok da znamo tačno šta se dešava. Znači, ne možemo da operišemo sa random podacima, nego moramo tačno da znamo šta možemo u svakom trenutku dobiti. Znači, da ne bi dolazilo do tih random povlačenja nečega sa memorijskih lokacija, da ne bi pointer bio neki čudan, moramo da ga nulujemo i kada ga nulujemo znamo da je, znamo tačno o čemu se radi. Evo ovako, uzmete neki pointer, napravite ga i hoćete da ga isprintate, vrednost pointera, i šta dobijete? Dobijete neku vrednost, neki pointer. Ali tu dolazi do problema, zato što mi nigde nismo taj pointer vezali za neki value, za neku vrednost, za varijablu. E, da bi to izbegli u našim programima, da bi tačno znali šta radimo, dovoljno je da kod definisanja pointera samo stavite znak jednakosti, da ga nulujete tako što kucate n u lala. Sejvujete i sada kada hoćemo da izvršimo printanje vrednosti na pointeru, dobit ćemo poznatu i očekivanu vrednost 0. I to je to. Znači, ovdje sad tačno znamo na šta u svakom trenutku možemo da računamo. Znači, nema da nam pointer pokupi neku vrednost tipa palo od ozgo. Znači, ne može tako, nego moramo da mu damo očekivanu vrednost i da na tu vrednost uvek računamo. Dobro, to je mala kratka priča o pointerima. A mi se naravno vidimo u sljedećem tutorialu. Vama hvala na gledanju i na šerovanju ovog tutoriala i klipova i playliste do nekoga kome možda da završi posao, da koristi i tako dalje. Vidimo se u sljedećim tutorialima.